Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Pirotu u prisustvu članova i simpatizera SPS-a, predstavnika koalicije za Pirot, članova Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Pirotu, obeležio je 28 godina postojanja i rada. Ja sam malo pre rekao da je bilo teških vremena, bilo je i vremena sreće kad smo imali apsolutnu vlast od 90. godine pa do 97. ovde u Pirotu, pa onda smo 4 godine bili u opoziciji, pa onda smo ponovo, evo do dan danas se pokazalo da Socijalistička partija Srbije je faktor stabilnosti, kao što sam ja uvek pričao, i da mi želimo građanima Pirota prosperitet, da bolje žive, da mladi ljudi ostaju ovde, da se zapošljavaju i da vide svoju perspektivu u ovom gradu. Mislim da smo to delimično uspeli. Kad kažem delimično, ja nisam nikad zadovoljan onim što se radi. Mi smo mnogo radili u zadnjih, naročito 15 godina sa koalicijom za Pirot koji vršimo vlast u gradu. Sad od prošle godine je tu i Srpska napredna stranka. Očekujem da ćemo našim zajedničkim delovanjem putem naših kontakata sa našim resornim ministarstvima gore u Vladi Republike Srbije da donesemo što više novca ovdje u Pirotu. Panajotović ističe da je saradnja sa vladom Srbije odlična. Pred 20 dana mi smo dobili 3 miliona dinara za opština, grad Pirot je dobio od ministarstva za državnu upravu, lokalnu samoupravu za elektronski centar, znači da kupovinu elektronskih aparata, kompjutera, štampača i ono što nam potrebno u to. Pre 10 dana dobili smo 10 miliona od ministarke Slavice Đuki Dejanović kod projekta Prvomajski svet. To ćemo da završimo ove godine, ja očekujem da sledeće godine to komplet bude završeno i da rešimo jednom za svagda da više nema lista čekanja za decu u vrtiću. Centralna svečanost povodom godišnjice SPS-a održana je u Valjevu. Članstvo u SPS-u se konstantno povećava, kaže Panajotović. Trenutno je oko 3.500 članova u pirotskom SPS-u.